Zdravo, danas nastavljamo sa našom pričom i danas pričamo o Matrixu ili konsenzualnoj realnosti i kao što smo rekli u prethodnom delu, znači iako mi to ne vidimo sa naših pet čula, ne percipiramo, mi zapravo živimo u jednom energetskom svetu gde imamo različite vibracije, različite realnosti, a Matrix je zapravo upravo jedna realnost, odnosno, pardon, polje, tačnije rečeno, jedno polje koje zapravo deluje i deo je našeg kolektivnog nesvesnog. U tom polju kolektivnog nesvesnog postoji jako mnogo vibracija, kao što smo pričali u prethodnom predavanju. I svako od nas kao pojedinac komunicira sa tačno određenom vibracijom i na taj način Matrixu ili konsenzualnoj realnosti daje energiju, pošto jel, komuniciramo se im, damo pažnju i onda Matrix preko nas deluje. Kad hiljade, milijardi, milioni ljudi daje svoju pažnju, energiju određenoj vibraciji, ona zapravo jeste jedan formirani entitet sa svojom inteligencijom i koja ima cilj da opstane tako što će upravo pojedincima uzimati energiju. I to radi na jako perfidne načine. Znači, Matrix nije samo ovaj čvrsti svet koji mi vidimo kroz pet čula i tako dalje, nego je nešto mnogo zapravo veće, šire, dublje. To je samosvesna energija koja opstaje zahvaljujući tome što joj mi dajemo pažnju, što joj mi dajemo energiju, a nalazi se u zoni, znači, kolektivnog nesvesnog i kroz individualne persone. Persona je mehanizam, to ćemo obraditi sledećim videom, će obraditi personu. Znači, Matrix deluje zahvaljujući personi. Tako da mi kad krenemo u transformaciju, nisu to samo neki naši programčići. Mi imamo posla sa jednim zapravo entitetom, a pošto ja nekad volim plastično da objašnjavam da bi ozbiljnost situacije prikazala na plastičan način, zamislite jednu hobotnicu, ogromnu jednu, neman, sa milion nekih pipaka koji zapravo te pipke, vidjet ćete i kako, prosto zalepe za vaše energetsko polje, za vašu životnu energiju i odatle lepo srču. Znači, onaj prvi deo Matrixa, filma Matrixa, u kome je tako sve lepo, ovaj, da kažemo, na jedan metaforički način objašnjeno, znači imamo Matrix koji je potpuna iluzija, znamo da Neo izlazi iz kapsule, on zapravo uopšte ne živi onu realnost koju kao svi vide, jel? Nego ljudi su zapravo određenim kapsulama daju svoju životnu energiju tom Matrixu, a oni zapravo i zaista ne žive. Tako je zapravo i van filma. I sad, i u drevnim duhovnim tradicijama normalno ovaj kolektivni duh persone ili sada kako zovemo Matrix je prepoznat, na primjer u taoizmu, ja obožavam taj izraz, gladni duhovi, zato što mi pre svega pomaže da se konfrontiram takvim silama. Onda u gnostičkim evanđeljima zovu ga pneuma, znači gnostici tačno su znali da kada se čovek rodi, stvara se falsifikat, replika nas. To je persona, lažno ja, koje ćemo obratiti u sledeći video. A, na primjer, Indijanci ga zovu Vetiko. I pazite sad, vi se rodite, vi ste originalno celovito biće. Međutim, vi se rađate u Matrixu, rađate se u konsenzualnoj realnosti. Vaši roditelji, pre svega, su deo tog konsenzusa uglavnom, jel? I odma pravi se replika, falsifikat, lažno ja, vaše duše i onda kreće download programa. Znači, download programa ne ide normalno odma, ono, instant se instalira, jaj čao, nego postepeno i polako i kreira se ta persona zahvaljujući kojoj zapravo mi se držimo Matrixa. Čak mnogi ljudi neće ni da puste Matrix, jer vidjet ćemo, persona u stvari zasnovana na raznoraznim identifikacijama. A naše originalno ja
ukoliko nemamo u tom matriksu samosvesno biće, makar nekim delom originalno biće, da bude neko od naših roditelja, baba, deda i tako dalje, neće se razvijati originalno ako nemamo takvu osobu u okruženju, jer deca uče modelovanjem. Ona, ako imaju, su roditelji u personi, identifikovani za personu, ono će modelovanjem naučiti, graditi svoju personu. A originalno ja će biti potisnuto. I što se sada zapravo dešava do onih 7 godina formativnih? Znači, kreće download tih, ali kako kreće download? Tako što mi doživljavamo kao deca, kroz okruženje u kome smo, razne toksične realnosti, jer mi živimo u civilizaciji koja je bazirana na traumama, to valjda i ne treba više objašnjavati, traumama i suptilnim traumama, i onda zapravo sve što se desi detetu kontraktivne prirode dolazi od programiranih osoba, persona i tako dalje, ono zapravo kreće da se njeno polje na neki način, ja ću sad to plastično da se izrazim, nastaje određene pukotine, znači, jer dete ne može da procesuira tu energiju, ne može da propusti kroz svoj nervni sistem, i onda matriks lepo počinje da pušta te pipke kroz te pukotine i preuzima našu životnu energiju tako što se kroz ta, naročito ja, verovanja o sebi, ja nisam dovoljno dobar i tako dalje, ja sam niko i ništa nesposoban, zapravo kroz ta ja verovanja kreće da se formira persona i preko koje matriks nama do kraja života većina ljudi uzima životnu energiju. Ja verujem da imate iskustva u nekom svom okruženju, pogotovo kad pogledate starije osobe koje nisu radile na sebi i počnu da nemaju originalno, sve manje i manje, oni počnu da kopne, znači gubi se životna energija jer persona sve više preuzima. Međutim, kod tih ljudi čak dolazi do nekakvih, kako da kažem, iracionalnih ispada, gde vi vidite da program zapravo nema više ni hrane u toj osobi, znači matriks, i osoba počinje čudno da se iracionalno ponaša. Pre neki dan na Facebooku neki video iskočio gde unuka snima svoju rođenu babu koja je potpuno isprogramirana medijima, voli, ne znam, predsednika Srbije više nego rođeno unuče, i žena se potpuno iracionalno ponaša, psuje svoje dete jer je ova spomenula Vučića, brani Vučića i tako, znači potpuno jedna iracionalna situacija. Znači, to je zaposednuta osoba matriksom zapravo, vetikom ili gladnim duhom, apsolutno nigde živog bića, ljudskog bića, originalnog bića tu nema trunke svesti. I nažalost, kada krenemo u transformaciju i kada krenemo se budimo, što kažu, što više ideš ka svetlosti, više vidiš tamu, jer odjednom se shvatamo da osobe, ljudi koji nas ugrožuju, pa makar to bili, znači, naši bliski ljudi, su zapravo instrument matriksa, da uopšte nema tu svesti i ljudskog bića. I to jeste jedan težak deo za prihvatiti. Znači, on deluje sa najdubljih nivoa nesvesnog. Što više imamo toksičnih verovanja, to on deluje kroz više aspekata našeg života, ili čak potpuno preuzima osobu, i onda to, evo, danas imate te serije Walking Dead i šta ja znam, znači zombi, to je jedna metafora zapravo sve to u kome živimo, gde ljudi programski žive, ne preispituju ništa, rade ono što i što smo u stvari nesvesni, mi zapravo smo više obuhvaćeni matriksom. Naravno, izlazak iz matriksa ne ide ono presečeš i zašao si iz matriksa, nego bukvalno sklanjate pipak po pipak. Sad tu dolazimo do one priče o otporima.
Često ljudi vole tako kao rade na sebi, pa se bave tako finim, lepim stvarima, meditacijice, afirmacijice i tako te slične stvari. Međutim, kad vi radite ozbiljno i temeljno na svojoj transformaciji, vi zapravo ne možete da ne doživljavate otpore i ne možete da doživljavate da vam je lepo, nego ćete prvo proći kroz određen bol, neprijatnosti, znači misli, emocije koje upravo treba, jeli, da očistimo. Zato taj put nije baš onako, kako da kažem, sladak i većina ljudi i beži od toga. Međutim, ako mi ne preuzmemo odgovornost za svoje energetsko stanje, za sve te energije koje zapravo su u našem polju, upravljaju naš, znači programski, znači šta, podsvest i matriks koji je, kako da kažem, duboko u našem nesvesnom, upravljaju svim aspektima života i vi ćete doživljavati tačno ono, onu vibraciju na koju vas je matriks stavio, na koju ste programirani zapravo, i ne možete ništa da uradite bez originalnog ja. Bez rada na podizanju vibracije, podizanju svesnosti i zapravo vašeg originalnog bića. Jer kada vi uđete u originalnu zonu, on je, kako da kažem, matriks je perfidan. Znači, on nije očigledan. On na prvu loptu u većini ljudi nije očigledan, a to je zato što su ignoranci, zato što su nesvesni. Ali kad se ozbiljno pozabavite sobom, vama počinje taj jedan po jedan pipak, razumete, da se otkačinje, i vi tu na tom mestu gde ste ga otkačili dobijate priliv energetski koji pogoduje razvoju vaše svesti, i tako u jednom kontinuiranom radu vi širite svoju svest i čistite moć matriksa nad vama. Znači, ne ide preko noći, ide postepeno, i zato vođa škola ne traje, nije to program, razumete, program, idem, uđem u program, 2-3 meseca, nešto iskonzumiram i tako dalje, da ću primjeni, neću primjeni. Ovo je proces jedan koji, kao što uvek i naglašavamo, vidimo, 2-3 godine traje da vi, pa i kasnije ćete imati opet neki mamo na ovo pipak, ali ćete generalno raščistiti, znači, svoje polje, da prodišete, da se osvestite, dođete do svoje slobodne volje i kažete ovo hoću, ovo neću. Znači, ako vi ozbiljno krenete da radite na svojoj originalnosti, vama će otpori, ali to nisu vaši otpori. Matriks ne da. On neće da pusti svoju bateriju, ili će ostati bez... Znači, to je jedan energetski, da kažem, proces gde se vi postepeno oslobađate. I neće vas on tako lako pustiti. Znači, ima, zato u uđoj školi sistemski, iz modula u modul, mi raskrinkavamo mehanizme matriksa u sitna crevca i detalje da bi uopšte mogli da prepoznamo na kom levelu matriks upravlja sa nama. I manje više mi smo svi inficirani matriksom. Znači, samo je pitanje u kojoj meri i koliko smo radili na sebi i koliko smo se rastociljali toga, jer, kažem, u originalnoj zoni ne može matriks i sintetika da opstane. Ne može. Znači, vi čak posle kad uđete u originalnu zonu i kad imate još neke sitne male repove, vi se osvešćujete, hteli vi, ne hteli, vi ste taj proces pokrenuli, zahuktali ga, i to samo ide ka dalje širenju svesti i ekspanziji. Tako da, ja bih volila da vi matriks percipirate kao neku neman, proždrljivu, koja zapravo ne može da ostane bez vaše energije, jel? I ona će, matriks će se boriti u svakom aspektu da vas zadrži. Jer bez vas on ne može da postoji. Jer vi ga hranite svojom pažnjom. Vi mu dajete energiju. Znači, ovdje bih htjela da naglasim da Matrix igra tu perfidnu igru, on obmanom, prevarom. Sve što u vašoj realnosti vam govori da ne valjate, da niste dovoljno dobri, da vam fali ovo, da vam fali ono, samo još ovo pa će biti ovo. Razumete? Sve vrste uslovljavanja gdje vi morate da dokazujete da ste dovoljno dobri, da morate da, ne znam, ono, dušu ispustite, da postignete neki rezultat.
to su sve kuke Matrixa. Razumete, vi ne morate zapravo apsolutno ništa. E, ali, pošto nas programiraju tako kako od same roditelji, primarna porodica, o tome da ne pričam, ali u školi, kako se deca programiraju, to je skandal u stvari. Znači, skandal. Znači, svi treba da odgovaraju nekom izmišljenom standardu, iako su deca, naravno, imaju različite talente, različite su im inteligencije, gde su razvijeni, jeli, i tako dalje. Zapravo, pristup bi trebao da bude individualno za svako dete, a ne ono da svi odgovaraju nekom šablonu ili nekoj fioci, što bi rekli da se upakuju. I onda tu već kreće, nisi dovoljno dobar, fali ti ovo, čak i deca koje su i super u školi, i njima uvek nešto ne fali, i tako dalje. I sada da ne ulazim, jasno vam je, tu vas Matrix drži. I on može da ovlada određenim aspektima vas koji će, gde će da preuzme čita vaš život. Možete imati fiksaciju, niste dovoljno dobri, morate se dokazujete i ceo život ćete se dokazivati. Naprimjer, ispunjavate, hoćete da ispunite nekakva iracionalna očekivanja svojih roditelja koji nikad neće biti zadovoljni, promašite profesiju, zbog njih odete da budete lekar umjesto da svirate violinu i vi ceo život borite se i tome nema nikad kraja, razumete? Nikad neće Matrix vas ostaviti da vi budete zadovoljni, njemu treba vaša energija. Jer zašto čovjek ne bi promenio svoje toksično verovanje, ja nisam dovoljno dobar? Zašto bi imao otpor prema tome? Zašto bi imao otpor da radi prakse koje će mu doneti više energije? Bitno je da kad radite, da shvatite da to nisu vaši otpori, da to niste vi, da to nisu vaše misli i emocije. Evo, meni skoro se desilo, malo sam se upustila i u izučavanju Ajurvede pronašla sam fenomenalnu ženu koja baš onako, da kažem, utiče na mene pozitivno. I radilo se o ishrani, gde sam ja htela i hoću da pređem na jedan još viši level i izbacim još neke stvari iz ishrane. I prvo je normalno krenuo polet i tako dalje. I šta se desilo? Posle 3 nedelje vratila sam se baš intenzivno praksama i tako dalje, odmah se desilo nešto, desila mi se zapravo korona, 2 nedelje gde sam ja zapravo nokautirana i u prošlosti, ono ranije, pre ne znam 10 godina, šta bi se desilo? Pa ništa, ja bi skliznula i vratila bi se u stari obrazac, međutim, pošto je sam ja dosta radila na sebi i ono čemu se vraćam nije uopšte toliko loše, ali taj viši nivo, zapravo, ja sam odmah osvestila da se o tome radi, da su to neki sada otpori, detektovala sam normalno i misli koji mi je, da, ovo je prestrogo, ovo je ekstremno ili nije ekstremno i tako dalje, i ta neka lažna priča, ali ja sam sada svesna toga, ja sam se odmah vratila, prvo nisam mogla ni dede za vreme korone i tako dalje, i to mi je čak donelo gomilu benefit, izbacila sam opet kafu i tako dalje, ali ja sam se vratila momentalno, dok ranije kad sam bila slabija energetski i tako dalje, znači trebalo mi je, onda bi još, ne znam, mesecima brljala vamo namo i onda, znači, o tome se radi. To je jedan kontinuirani rad i bez obzira što je radim 10 godina, ja imam repiće koje treba, sa kojim treba da se suočim i da ih prevaziđem. Znači, to je jedan ozbiljan proces, ali kad vi to znate, vi ćete lakše da se konfrontirate, da osvestite u trenutku, to je ono gde nam znanje i prakse trebaju, znači da obnovimo energiju, da bi mogli da promenimo percepciju, a da bi obnovili energiju moramo da imamo određena znanja, ja ta znanja vam nudim u Vuđi školi, martovski upis, znate da je u toku. Ovo je jedan od načina da vam pokažem šta mi radimo i šta mi učimo zapravo u školi, da osjetite duh Vuđi škole. I zapravo to je jedan, da kažem, ozbiljan proces, jer ako vi razmislite koliko ljudi na planeti hrani Matrix, taj nivo kolektivnog nesvesnog je mnogo jače od neke vaše traume koje ste vi doživjeli u životu. To se poprilično lako rešava, ali stvarno izlazak iz Matrixa, da vi živite originalnu zonu o kojoj ćemo pričati u nedelju na Zoomu uživo, da vidite šta je to,
za to treba stvarno temeljno raditi. Znači, mi kanališemo otpore, to nisu naši otpori. Mi zapravo svako destruktivno ponašanje koje imamo prema sebi je zapravo čin matriksa, jedne sile koja je mnogo veća od nas. I na taj način, kad radimo stvari koje nas slabe nas zato što smo podlegli matriksu, nismo osvestili taj vetiko ili gladne duhove. Razumete? Tako da, matriks može da dejstvuje samo kada se skriva i kada je nevidljiv. A vi kad ga osvestite, on nema više moći nad vama. Znači, hiljade milijardi ljudi su hrane matriks. A mislite, ko je to entitet? Znači, većina ljudi nema šansu uopšte, jer nema taj dovoljnu količinu svesnosti da ovo ispercipira i da kaže, aha, čoveče, ajde da uradim nešto po ovom pitanju odmah, ne da odlažem, da čekam još godinu, dve i da izmišljam sebi neke priče i racionalizacije. Znači, poenta je da vidimo ono što nije stvarno, da raskrinkamo te iluzije. Znači, mi ne možemo da formiramo, da stvorimo naše originalno ja, ono već postoji. Ali prvo moramo da sklonimo ove filtere, mreže, matriksa preko naših očiju, gde ne vidimo stvarnost kakva jeste, da bi se originalno oslobodilo i da bi ono preuzelo ono, naš sopstveni život i upravljalo. Znači, što više imate toksičnih verovanja, što imate više toksičnih identiteta preko kojih matriks funkcioniše, to ćete imati normalno i više posla. A svaki put kada transformišete neko svoje toksično verovanje, kada iscelite svoj identitet, vi ste presekli taj jedan pipak koji je matriks imao sa vama. Ja se sećam već u nekom odmaklom periodu kada sam već mislila sam uradila velike stvari, imala veća čišćenja i nekih stvarno se rešila i verovanja i tako dalje. Desilo se, i onda sam bila onako dosta samopouzdana, šta sam sve uradila, jesam ja uradila. Međutim, onda se desilo da sam mesec i po dana, odnosno počela sam da se razboljevam i nikako nisam mogla da ozdravim, a da ne moram da odem kod lekara i da uzimam neki antibiotik i tako dalje. Znači, iznizali su se niz nekih situacija gde sam ja zapravo shvatila da jedan ozbiljan pipak i dalje postoji ono na mom polju zakačen, da prosto nisam mogla da se regulišem, iscelim sama, što na primjer sada apsolutno mogu, jer se bavim određenim stvarima, bavim se energetikom, bavim se qigongom i te kako osjećam energije i kad šta treba da uradim, pa čak i kada se nešto razbolim, da to prevazićem. I kada mi izađemo u originalnu zonu, to ne znači da matriks više neće da postoji, on je ostao bez jednog, kako da kažem, bez jedne baterije. On će dalje postojati, ali mi nećemo više biti inficirani. On neće više imati nikakvog uticaja i dejstva na naš život. I onda ćemo mi moći slobodnom voljom da živimo i da kreiramo realnost za sebe po našem originalnom blueprintu. Takođe, ako je već ovakva situacija kakva jeste i deluje kroz ljude, kroz nesvesno, vi ćete u procesu vaše transformacije nailaziti na momente kada ćete od spolja, znači matriks će delovati ne samo kroz vas, nego će delovati i kroz druge ljude da vas spreči u transformaciji. I možemo slobodno to nazvati, ja to volim da kažem, agenti matriksa ili potparoli koji će prosto, imat ćete izazove gdje će vam se baciti neka udica da se vi opet za to zakačite, da opet izgubite energiju ili šta god da vas, na primjer, dešava se vuđijevcima koji ne idu, ne znam, pored toga još nešto, na neku terapiju, da kad krenu čistke, njima psihoterapeut ili kaže, pa batali to, jel? Znači, nije to slučaj. Znači, sve što je nekonvencionalno i ne ide u konsenzus, onako kako, šta je konsenzus?
ljudi su prihvatili masovno, to je ono kad su postali gradovi, države i tako dalje, da zapravo imaju nekog vođu, znači infantilni mod klasično, imaju vođu koji će da ih vodi kroz nešto, jeli, kao mama, tata dok smo mali, znači infantilni mod. I onda te vođe daju nam, da li su sa to političke, verske, ovakve, onakve, naučne, nije ni bitno, to je neki kao autoritet koji u dogovoru, oni se dogovore šta će nama da isporuče, šta i kako će da nam objasne realnost. Pa onda imate, na primjer, istoriju koja se uči u školi, koja, pitaj Boga, koliko je izlažirana, jer istoriju pišu pobednici, ili neke teorije, razumete, koje nisu dokazane, koji se i autor sam odrekao pred smrt, ali si dalje plasiraju, kao što je, na primjer, jedna da je čovjek nastao od majmuna. Nebitno sad u šta ko veruje, ali postoji mnogo koncepata i mnogo serviranih stvari koji su pod znakom pitanja. Ili same religije. Pa vam kažu, ti moraš da se ovde mučiš, a u onom svetu ćeš doći u raj i tako dalje, ako budeš radio to i to. Sve to nešto uslovljeno. Tako da sve to zapravo jedan osvešćen čovjek počinje da preispituje. Znači, počinje da preispituje i kad krene buđenje, uglavnom sve ono što smo do tada verovali i krene da otpada, jer jednostavno je laž. Jer vi kad krenete, uđete u originalno, sve laži, sve što je lažno, sve što nas ne podržava, sve što nam siše energiju, počinje da otpada. I to je jedan oslobađajući zapravo proces. Nije ugodan, ali je oslobađajući, vrlo je zanimljiv i fascinantan zapravo. Također budite oprezni sa konceptima sa kojima komunicirate. Postoje ljudi koji imaju, prodaće vam možda i oni sami veruju u određenu ideju i priču, i prodaće vam je, a vi ćete preko tog polja samo gubiti svoju energiju. Znači, uvek pitajte sebe sa čim ja komuniciram. Da li ovo polje sa kojim komuniciram mi donosi još energije? Da li je moj život kvalitetniji i bolji ili ne? Ili, peste, ništa nije crno-bela, nije dža ili bu. Rekla sam, to je izlazak iz matriksa, je postupan proces i vi skidate pipak po pipak. Možda negde nemate pipak, ali u nekim drugim oblastima imate pipak. Uglavnom, gledajte svoje fiksacije, gde su vam otpori najveći. To gledajte, tu ćete dobiti konkretan odgovor. Ljudi generalno zato se i bore za energiju, znači Matrix može da inficira ne samo, znači, ne čoveka, nego naciju, kompletno društvo. Mi živimo u jednom vrlo čudno jednoj civilizaciji. Poslednjih ovih godina sve izašlo na videlo. Nije problem nastao od, ne znam, korone. Problem postoji hiljadama godina. I okej, sad dolazi do neke kulminacije, ne znamo, neizvesno je šta će se desiti, jedni pričaju, ne znam, mi sad idemo u petu dimenziju, vamo namo, ovi pričaju da idemo u smart gradove, da to neće ići tek tako jednostavno, lako, da će kontrola da se povećava i tako dalje. Ali ono što je dobro je kad radite na sebi i ulazite u originalnu zonu, vi ste zaštićeni od Matrixa i mnoge stvari koje se, nažalost, većini ljudi dešava, će vas zaobići. Tokom ovih 10 godina i rada sa ljudima, svašta se tu događalo. Znači, Matrix može da vam iskonstruiše realnost, da vas spreči da napredujete. Znači, imali smo ono situacije, ne znam, obuka dubokog pejata, dok je još ono bilo uživo, ženi se desi poplava u kući, ne može da dođe. Znači, desi vam se volšebno, saobraćajna nesreća, vamo, namo, znači, to sve, i onda kao, pa ja, razumete, znači, ne mogu sada ovo, ono. Znači, kad imate svest o tome što pričam, hvala Bogu, evo sad to slušate, vi možete da promislite lepo i da kažete, mnogo je lakše kad znate s čim imate posla i onda možete da se konfrontirate. Kad ne znate, onda mislite da neke, kao što jeste, nevidljive sile upravljaju sa vama. Pa i upravljaju onda, ali vi sve svaljujete, mislite
ili ste izgubljeni, dezorijentisani, ne znate šta da radite. Ono što vi možete da uradite jeste da odlučite da ćete da izađete iz Matrixa. I onda da se posvetite ozbiljno svom radu, širenju znanja, praksama. Prakse su ono što nas vodi svetlosti, to zapamtite, to je taoistička jedna krilatica koja kaže da samo prakse nas vode svetlosti. Moramo da imamo kontekst i znanje, ali prakse nas vode svetlosti i svako posustajanje je zapravo vraćanje ka tami. Ali što više odmičemo na putu svetlosti, to nam je posle lakše da se sa bilo kakvom situacijom nosimo u životu. U sledećem videu pričamo o personi, jer je to mehanizam preko koga Matrix upravlja nama, i lažno ja kojeg zapravo treba rekonstruisati, raskrinkati, što ja kažem, tako da budemo potpuno slobodni. Vidimo se u sledećem.